naša priča, ljudi. Od kada je našto i kako smo mi nastali, kada smo se mi rodili, ovo je cijela naša priča. Nemanja se rodio 2008. godine, 21. aprila 2008. godine. Ja sam se rodio 2009. godine, 2. februara, 9. februara 2009. godine. Ja i Nema smo se upoznali 2014. godine, kad sam ja imao 5 godina. On je imao 6. Ja sam tu neki 4, nemam pojma. 2014. uglavnom u parku. Onda je poslije došlo ono psihičko druženje, malo smo se igrali, zezali. Tako on je prvo meni pokazao gdje on živi, pa sam ja došla kod njega. Pa su se kod njega igrali. I onda je on došao kod meni i sve to. On može kod meni došao kad sam ugašla. I tada je došlo do nastanka našeg kanala. 2015. godine, 23. decembra 2015. godine je nastao naš kanal Nemanja i Laza. Sada ja imam 9 godina i on ima 9 godina. Naš kanal je nastao. Onda posle naš prvi video je izbačen 2016. godine, 1. januara, šalim se 2. januara, doće. Ne, 1. januara, dočeka nove godine sam izbacio. To spojete na drugom kanalu Lazara Iger. Dočekao sam novu godinu sa mojim drugarom na ulici. Nemanjom. I tako došlo do naših formiranja videa i onda smo došli na ideju 2016. 11. novembra 2016. godine nastao je naš kanal Nemanja i Laza. Prvo sam ljudi da snimala samo što su došli vlogovi, su došli gameplayevi pa reakcije i do tada i do dana današnjeg. Ljudi, što mi tako je našto naš kanal. Ali znate ko je htio da napravi kanal? Nemanja je htio da napravi kanal. Sam ja odlučio da ga podržim. Samo da se registruje na njegov nalog našeg kanala. On je napravio svoj privatni nalog. Ovo je sad moj nalog i naš kanal. Možda ćemo probati. Ako Nemanja dođe, onda ćemo probati. Ako on dođe za neki dana, da napravimo dosta skečeva, ako želite to. Ako ne želite svi spawn tap, šanse. Svi dislike, šanse. Svi like, svi subscribe koji pogledaju video. Biću vam stvarno zahvalan. I prdno. Laza reputavuje. Sada slava mi je rešena 50 govana. Vidimo se mi u neki narednim koji pojma. Do tada, puz.